Ovo je razlog što se sekao. Zvezdan Slavnić pre neko veče otišao u kupatilo i sekao se po nozi. Ubrzo zatim je tražio od produkcije da ga izvedu na previjanje. Niko nije znao pravi razlog zašto se Slavnić sekao u kupatilo do sada kada je pričao sa Jovanom Tomić Matorom i priznao razlog. A jel mora to, pitala ga je Matora pokazujući na nogu koja je u zavojima. Mora, zato što imam A tetovirano i baš mi je gadno. Kunem ti su sve na svetu jer sa mnom se zakleo da neću to sebi doradim, govorio je Slavnić. Da se nisam zakleo, uzeo bih ono i pola lista bih iscepao. Zato što tako lepo mi je da vidim to, jer onda ću da te podsjetim na to da sam bio jedan majmun idiotski, rekao je Zvezdan, vraćajući se na obećanje produkcije da se neće samo povređivati.